Djeco, ovo je nova učenica, zove se Arijana. Budite pristojni i lijepo se ponašajte. Arijana, izvoli sjesti. Koja čudakinja pogleda? Pogledaj tek frizure. Zar ona ne zna da je to isfuralo? Jeste li vidjeli onu novu učenicu? Arijanu? I? Joj, Aran je sve vidio kikci, isto ništa. Dajte ljudi, nemojte za... Šta bilo da vi dođete u novu školu? Pa vrati, sve jedno je čudno. Šuti me dolazi, Aran. Ćao. Ćao. Mogu vas pitati samo gdje je biblioteka? To je u drugom dijelu škole, gore na spratu. Hvala. Vidite kako se samo pravi fina. Da, baš iritantna. Pa sama je pitala gdje je biblioteka. Pa sve jedno, nabacio sam ovom dečku. On ti nije dečko. Pa bit će, uskoro je plis, on ide sa mnom. Vidjet ćemo. S kim ćeš ti, Jana, ne napli? Ja ću sa Idom, a ti? Ja ću sam. Šta je s tobom zamišljeni? Ja? A, ja ću solo. Čuj solo, pa ko još ti ide sam na ples? Ama zvala me na Larisa 3 puta, nego neću, brate, pigla. Jesi ti glup, Jarane, pa ja, da je mene zvala, ja bi sva 3 puta otišao. E, pa tebe neće ni pozvat. Jedva čekam sutra školski ples. I ja isto. Ti ćeš biti najljepša. A kakav je to školski ples o kojem svi pričaju? Ma daj, popusti nas, čudakinjo. Ma pusti ih, uvijek su takve. Zašto? Uvijek su htjela da budu u centru pažnje. Ja ću ti reći sve o plesu. Dobro, a ko je onaj dječak tamo? To je Adjan. Zašto, jel se to sviđa? Ma ne, ja to onako. Ali ipak, čuvaj se Larisi, ona je zaljubljena u njega, spremna je na sve. Izgleda kao dnevnik. Jeste, i to od oni novi. Hajde vidimo što piše. Hajde, čitaj. Dragi dnevniče, u novoj školi ima jedan dječak, zove se Adjan. I mislim da će se na plesu zaljubiti u mene. Šta? Ona je Adjan, ma daj. Sad neću nikako nići na plesu. Aha, a kak to misliš izvesti? Pa fino, ti ćeš kod Adjanu i drugova pitat šta oni misle o njoj. A ti idi piš po tabu. Daj požuri i riješi tog markera. Ne, Niče, znala sam da sam te tu ostavila. Šta je ovo? Arijana, šta si ovo učinila? Sad ću se kasno dočistiti štabu da se mogu gledati na njoj. Je li jasno? Jasno. Ja. Ajde, ba, ne mogu, čao. Što ima? Čao. Šta vi mislite o Norijani? A što pitaš? Znao sam da pet račaš. Samo ti je to bitno. Sad ti baš nećemo reći. Znamo da tračaš za Larisu. Nisam zato došla. Jel mi stvarno nećete reći? Ne. Reci Lijel da je pozdravio Eldi, to jest ja. Hajde se ti malo prošitaj. Večeras će biti prava lunica. Nego šta je? Jadana na Adjan. Teško njemu sa Larisom. Šta ba teško? Da je meni do Larise znao bi ja kako ću. Jaj, šta ti ba? Hej, šta to radiš? Neko je napisao moje ime na tabli i podmetno mi, ali to nisam bila ja. I sad ja moram da očistim tablu. Ma kakva tabla, zakasnit ćemo na ples. Ma kakav ples, neću ni ići na ples. Naravno da ćeš ići, evo ja ću ti pomoći da očistiš tablu.
Ali čekaj, pogledaj me kakva sam, ne mogu ovako ići na ples. E, ne brini se, sve ćemo riješiti. Očistimo tablu i idemo kod mene kući da se spremimo. E, sad ćemo malo da se sredimo. Šta ti je? Ma ne znam, mislim da ovo nekako i nije baš za mene. Ma kako nije? Vidi kose, vidi nam haljina. Znaš kako ćemo te srediti? Bićeš top, ima svi dečki da popadaju s nogu. Ne znam. Ma hajde, niko ti se neće smijeti. Ko su one? Nemam pojma, brate. Ajde, pitan zapravo. Hajde. Jesi za ples? Ja. Može. Ili ona Ariana? Čini se da jeste. Koja vještica? I to pliješ je sad Janu. Uništit ću je. E, zvonim ti telefon. To je moja mače. Što? Što hoće? Moram je se javiti. Ajde, bogat, ne moraš. Mora. Da, ne mora. Evo, imaš mi gaći telefon. Mogu, mora. Ček! Je li ovo vaša maskica? Nije. Sigurno? Ne, nije ni moja. Vaše? Ne, ja imam masku. Izvini, je li ovo tvoja maskica? Jeste. Savršeno pristaje. Znači, tu vas bila ti na plizu. Da, ali ovo sam prava ja. Super, cool. Jeste za kolač poslije škole? Može. We saw two infinity.